Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate Epicentar na programu televizije Kragujevac svakog četvrtka od 20 časova. Gost u studiju televizije Kragujevac večeras je profesor dr. Vladimir Jakovljević, fizijolog i profesor Fakulteta medicinskih nauka Univerzitetu Kragujevac. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli vama i vašim gledalcima. Profesore, poslednjih dana ima vas dosta u javnosti vezano za jedno revolucionarno otkriće. U pitanju je antikancer vakcina. Ono što mi znamo u ovom trenutku jeste da su dve pacijentkinje, ako se ne varam, a vi ćete mi ispraviti, otputovale ili će otputovati u Moskvu kako bi primile vakcinu protiv melanoma u ovom trenutku. O kakvoj vakcini je reč? Pa ovako, to je, ja volim da više zovem personalizovanom terapijom, zato što ima princip rada kao što je vakcina, jer se praktično zasniva na jednoj specifičnoj mobilizaciji imunog sistema, ali u suštini je personalizovana terapija tom pacijentu za taj tumor koji trenutno ima, jer što bi se reklo, nažalost, može se desiti da neko ima i dve maligne bolesti, ne baš istovremeno, ali vrlo često se dešava da oboli par puta od maligne bolesti, tako da je to, znači ukoliko bi se neko, ne daj Bože, desio da dva puta ima malignu bolest, onda bi morao ponovo da se pravi taj preparat. Znači jednostavno mRNA tehnologijom koja je praktično krenula da se primenjuje upravo u istraživanjima za kancer, i to je kompanija Moderna krenula sa kliničkom studijom baš za malignim melanom 2019. godine, pa je onda zbog potreba, što bi se reklo, tržišta u tom momentu, to je bila borba protiv korone, znači protiv pandemije, lako se prebacilo na taj kolosek da ovom tehnologijom dobiju vakcinu protiv SARS-CoV-2. Praktično je to slična tehnologija i na nju je profesor Ginsburg, akademik Ginsburg, koji pravi taj preparat u institutu Gamalejev, ukazao, kada je prošle godine bio gost našeg grada, univerziteta i fakulteta, kada je promovisan za početnog doktora nauka Univerziteta u Kragujevcu, tada je bio i gost naših zvaničnika, predsjednika vlade tadašnjeg, ministra zdravlja, ministra prosvete, ministra nauke i direktora instituta Torlak, i pričao je o 80% tih njegovih i razgovora i predavanja ovde je bio usmeren upravo na razvoj mRNA tehnologije, odnosno razvoj vakcine protiv kancera koristeći mRNA tehnologiju. Za mene je to bio potpuno novitet tada kada sam ga slušao. Otprilike su oni 2024. godine završili sva ispitivanja na eksperimentalnim životinjama i krenuli su od ove godine da se stidljivo sa nekom probom na ljudima. S obzirom na to da sam ja već skoro 9 godina gostujući profesor Univerziteta Sečenov i da imam saradnju sa profesorom Boljevićem, zbog koga moram da naglasim i kod vas, kao što sam naglašavao i svuda u javnosti, najzaslužnije što su se naši pacijenti uključili u ovaj program i koji su već otišli u Moskvu na lečenje i nadam se da će ih biti još, je me obavestio da će biti deo šireg tima koji će biti zadužen za praktično olakšavanje puta našim ljudima da dođu na lečenje u Moskvu, jer je on zadužen za, kako bih rekao, sertifikaciju pacijenata i dolazak tamo oni koji su van Rusije, znači van Ruske federacije. U tom smislu i postoji kriterijume koji za to važe. Mi smo počeli, što se kaže, pojavljivali smo se u javnosti, ljudi su počeli da se javljaju i negdje otprilike kada je ta vakcina, to je ta tehnika, ta metoda odobrena od strane Ruskog ministarstva zdravlja, to je bilo krajem novembra ove godine. Dva pacijenta iz Srbije su već otišli tamo, njima je za početak uzet uzorak njihovog malignog tkiva i njihovog zdravog tkiva na koje se ukrštaju i praktično prave koristeći im pomoću metode veštačke inteligencije se napravi titar antitela, odnosno mapping, pre toga analizom krvi, mapping gde se nalazi taj neoantigen koji se nalazi na površini tumora, i onda se jednostavno koristeći to i ove, da kažem, pomoćne metode napravi titar antitela koji će gađati samo taj tumor, odnosno to specifično mesto. Ruska predviđenja su da je uspešnost negde oko 90-95% za lečenje. Znači, to je praktično metoda koja je u Rusiji usvojena za lečenje. Moram da kažem da je tu regulativa i, kako bih rekao, put u Rusiji drugačiji nego što je to u zapadnim zemljama. U zapadnim zemljama mora da prođe sve 4 faze kliničkog ispitivanja da bi bude upušteno u upotrebu. Ovde je to malo drugačije, malo, kako bih rekao, možda na neki način je riskantnije, ali ukoliko se pokaže da je efikasno kao što se pretpostavlja
i nek se pokaže manje efikasno, a da je efikasno, onda će biti to zaista jedno revolucionarno otkriće. Koliko je meni poznato, Moderna je sada u fazi 2 to kliničkog ispitivanja i već sadašnje, oni su upoređivali sadašnju imunološku terapiju koja je u ovom momentu jedan od lekova izbora za maligni melanom i metastatske oblike i imunološku terapiju plus ovu vrstu terapije i 50% je bolja uspešnost i tamo nego što je to kod ovih koji koriste samo imunološku terapiju, tako da se otvara jedno novo polje u generalno terapijskoj medicini i otvara se jedna nova nada za ljudi koji imaju ovu opaku bolest. Rusi najavljuju, oni su inače u isto vreme kada su registrovali ovu vakcinu, da kažemo, registrovali peptidnu vakcinu za karcinom kolona, ona ima nešto manju uspešnost za njene, što se kaže, mogućnosti i kako se do toga dolazi, do te ekipe dolazi, još uvijek nisam dovoljno upoznat, profesor Boljević bi trebalo ove sedmice da ide na sastanak sa tom istraživačkom grupom i da me obavesti o tome, tako da će i to biti dostupno našim građanima relativno brzo. Profesore, toliko dugo godina unazad se kancer pojavljuje kod nas, zaista dosta je napredovala farmacija, dosta je napredovala tehnologija u zdravstvu. Kako nije moguće otkriti još uvek lek? Pa znate šta, to je verovatno sada ova jedna bukvalno globalna epidemija malignih bolesti na svetskom nivou, kod nas pogotovo, prouzrokovana verovatno na prvom mjestu, to je genetika, faktor broj 1, međutim, verovatno i zračenje nakon bombardovanja 99. povećanim zračenjem, dalje je sigurno smo bombardovani siromašnim uranijom, dalje faktorima rizika iz hrane, pogotovo pa karcinom glave pankrasa koji je bukvalno postoji kao epidemija na našem području, zatim stres kome smo izloženi i tako dalje, znači ko zna kvalitet vode i svega onoga što unosimo u sebe je takav da jednostavno je broj malignih bolesti višestruko, znači eksponencijalno porastao. Iako ja volim da kažem malo u šali, što kaže da smo i dalje mi kao, ja se bavim kardiovaskularnim naukama, kao što znate, na prvom mestu i da smo mi i dalje još uvijek ubica broj 1, međutim, nažalost, maligne bolesti polako ali sigurno sustižu kardiovaskularne bolesti. Sad, kad imate neku kardiovaskularnu bolest, to je ipak šansa malo veća da preživite nego kad je u pitanju maligne bolesti i onda zbog toga ja mislim da su se istraživanja postoje mogućnosti. Ili su rapidno ubrzano, odnosno finansiranje tih istraživanja je rapidno poraslo, ili je rešeno da se ono što je već godinama istraživano i može dobijati neki preliminarni rezultati obelodani. Zato što ja nisam baš sklon tome da 100% prihvatim da kompletna farmaceutska industrija koja ulaže ogroman novac u istraživanje i generalno obraća ogroman novac, nije do sada, bar u nekom, za neki tip karcinoma našla lek. Oni nađu lekove koji su bolji od prethodnih i koji bolje pomažu, ali nikako da nađu nešto što je univerzalno, jer sad tu postoji, treba da imate u vidu da je ovdje kada govorimo o ovoj ruskoj strategiji, iza ovoga stoji državni istraživački institut. To je velika razlika, a ne privatna farmaceutska kompanija. To je jedno i drugo, iza njega stoji Ministarstvo zdravlja jedne ozbiljne države. Tako da ja sam ubeđen, prvo ja verujem u ruskoj medicini dosta, ne bih tamo ni radio da ne verujem, a drugo, siguran sam da tu ima nečega, vidjet ćemo, treba biti oprezan i davati neke bombastične izjave. Mislim da će vreme pokazati da li je ovo bila još jedna od zabluda ili možda pravi put za izlečenje jedne pošasti, globalne pošasti. Ono što je poznato u ovom trenutku jeste da je proces, da kažemo, izrade tog leka traje oko mesec dana, sad se pojavljuju neke informacije i kraće. Šta se sve uradi za to vreme? Jer ono što ste objasnili malo časa, antigense... Jeste, mapping se traje 3 nedelje, znači ta identifikacija tog antigena, onda ta vakcina se praktično napravi za 7-10 dana i otprilike za ono mesec dana je to spremno za upotrebu. Nakon toga se pacijent poziva, ukoliko konzilium procene i ukoliko analize pokažu da je on kandidat za to, on se poziva u Moskvu na tretman koji traje 5 meseci. Prima se, znači, taj preparat, znači, u 10 jednakih doza na svake 2 sedmice. U zavisnosti od stanja pacijenta, on je ili u bolnici, ili u nekom smeštaju tipa hotela ili stana, u svakom slučaju tamo boravi i otprilike posle neke 3-4 doze se radi
reevaluacija, znači njegovog stanja, u smislu raznih snimanja, analiza i tako dalje. Posle 5 meseci po ruskim predviđenjima bi trebalo bolest da bude potpuno izlečena. Vidjet ćemo. To bi trebalo da znači da će za nekih pola godine i mi znati rezultate za naše pacijente. Da li u ovom trenutku ima Rusa koji su primili ovu vakcinu? 15 pacijenata je primilo vakcinu poslednje nedelje novembra i oni su pre toga selektirani. Čekalo se samo odobrenje Ministarstva zdravlja Ruske federacije za upotrebu i oni su 24. novembra primili prvu dozu, ako to je bio ponedeljak, mislim sigurno, da je primljena prva doza te vakcine, pa ćemo vidjeti. Znači, trebalo da prime drugu dozu ove sedmice i posle toga ćemo vidjeti. Kaže, negde ste rekli da je neophodno da su pacijenti koji će primiti ovaj lek, da su kod njih završeni svi standardni oblici terapije. Šta to znači? A u principu, oni imaju se neke, da kažem, konvencionalne oblike terapije koji su dosta napred u prethodnom periodu i poželjno je da imaju bilo kakav, ajde kažemo da ne bude negativan, ali a poželjno je pozitivan odgovor na ovu imunološku terapiju, jer je princip dejstva sličan. I kao što sam rekao malo pre, ova moćna farmaceutska kompanija sa zapada sprovodi istraživanja ljudima koji primaju i imunološku terapiju i ovu vrstu terapije, tako da praktično Rusi samo rade onda radeći kombinaciju, jer oni ne sprovode studiju, oni rade terapiju. Znači imunološku terapiju, eventualno plus ovih se zove vakcinu i to je neki od uslova koji bi trebalo da se ispuni. Što se tiče, prati se nakon toga verovatno kakav je odgovor organizma na vakcinu, koliko to košta i ko zapravo može da se prijavi, kako izgleda procedura, kako pacijenti dođu do vakcine? Oni su nešto korigovali cenu u prethodnom periodu, tako da bi to prepustio to da ne bude, što se kaže, da se ne pojavljam ja u tom nekom smislu da ne, što se kaže, plašim narod i obeshrabrujem. Je li dostupna? Dostupna, naravno. Znači, s tim što ta komunikacija posljede na nivou sa njihovim organima. Znači, mogu, s obzirom na moju neku relaciju sa Univerzitetom Sečenom kao njihovim profesorom, pošli su dokumentacije mene i ja prosledim to prvo našem najboljem onkologu po meni, to je profesor Kovčin koji je deo našeg tima, a on uradi ovu procenu koju sam rekao malo prije, znači evaluaciju, da li je šta, ona se to šalje ruskim kolegama, koji zakažu Zoom ili eventualno i nema potreba da zakažu Zoom sada, sastanak sa pacijentom, kažu može da dođe, onda se uradi kod njih u prvom aktu dijagnostika s njihove strane i uzima se uzorak, ukoliko je dostupan, naravno, to je sad pitanje, znači da imate, zašto se uzeo melanom u startu, zato što je to najdostupnija, to je, da kažemo, može na koži da se nađe ukoliko se ulovi primarni tumor, ako su metastaze, bitno je da mogu da budu biopsirane tako da... Jednostavna procedura. Da bude procedura relativno jednostavna i onda se on to mečuje sa tkivom, to traje onda mesec dana i onda odlučuje da li će premeniti ili ne. I sad, pod pretpostavkom da sve to bude kako treba, postoji li negde u nekoj budućnosti mogućnost za saradnju ustanova koja bi kod nas to mogla da radi i rekli ste to bi mogao Torlak, je li tako? Pa vidite ovako, to je postoje neki razgovor te državne delegacije Ruske koja je bila u polovinom oktobra u našoj zemlji sa našim zvaničnicima. Ja nisam bio uključen u te razgovore, tako ne znam detalje, iskreno da budem, ali znajući u komunikaciji sa ruskim kolegama isključivo, znam da postoji ta neka dobra volja da se do toga krene i da Rusi generalno koliko budu radili transfer tehnologija van Rusije, to će biti jedino u Srbiji, nigde na drugom mestu. Sad to naravno to imate brdo detalja koje treba ispuniti. Na prvom mestu po meni je obuka adekvatnog kadra za tako nešto, a ukoliko je potrebno imamo određene opreme. Po meni, znači, Institut Torlak je taj koji od naših institucija, ali ne treba zanemariti ni druge, Oročavić i naše istraživačke institucije da mogu da se uključu tako nešto. Naravno, potrebno je na prvom mjestu obuka kadra i drugo i oprema koja je za to neophodna. Mi bismo to mogli da nabavimo u nekom trenutku? To je pitanje za zvaničnike. Mislim, je li izuzetno skupa oprema? Jeste skupa, da. Vezano, znači možda ne bi bilo loše da pomenemo iz kako smo zapravo mi došli da se povežemo sa Rusima nakon COVID, ali tako, odnosno u postupku? Pa, realna priča je ta što je tokom pandemije, ja sam bio, samo što je završen lockdown i kod nas i kod njega, ja sam bio u posjeti
svoje redovne posjeti boravku na Svečanom univerzitetu zbog svojih nastavnih i naučnih aktivnosti. I tada smo, da je profesor Boljević i prvi naš čovjek sa ovih prostora koji je primio Sputnik V vakcinu. Trebalo ja da primio, nego sam gledao jedna od neželjenih reakcija, možda povećana temperatura. A oni su da bili, nisam bio siguran da će pustiti onda u avion, tako sam čekao da dođe kod nas, a došao u januaru mesecu da je primio. Ja sam zaista verovao u tu, da kažem, taj naučni koncept. Zbog toga sam i hteo i primio Sputnik V vakcinu. Iako sam zbog toga, posle toga nisam mogu da sam ograničio putovanje na zapad jedno vreme, ali nema veze. Sve se to vratilo. I onda se ja pokrenuo inicijativu ovde i to je prihvatila naša katedra za mikrobiologiju i imunologiju, da se profesor Ginsburg promoviše, s obzirom da napravi otkriće koje je bilo, kao i ovi koji su radili za Pfizer vakcinu, znači otkriće koje je revolucionarno u tom momentu bilo, znači koje je spasilo na miliona života. To je prihvaćeno od strane Senata univerziteta u Kragujevcu i profesor Ginsburg je 21. u junu bio prihvaćen kada bude promovisan od početnog doktora nauka našeg univerziteta. Sad zbog toga što je on u to vreme, pogotovo vreme pandemije, bio pod prilično ovako restriktivnim merama izlaska iz zemlje kao čovjek najvećeg značaja za Rusku federaciju, nije se moglo to sprovesti. Meni je posebno drago što je poslednja, međutim, ono smo 24. poslednja moja aktivnost međunarodna, što bi se rekao kao dekana Fakulteta medicinske nauke, bila upravo ta da se on promoviše u početu doktora nauka našeg univerziteta i onda sam ja obavestio i zvaničnike naše vlade tada i on primio ga je tadašnji premijer, ministar zdravlja, ministar nauke, ministar prosvete i tada je prvo bila, odmah bio je na sastanku u institutu Torlak i tada je bila priča oko saradnje, on je tada pomenuo razvoj te vakcine i da su oni voljni da sarađuju sa Torlakom, to je bio prvi akt, onda su posle toga bili sad u oktobru, kako će to ići zavisi od nas i od njih. Možemo li da očekujemo u ovom trenutku da će reakcija kod naših pacijenata biti... Da ne zaboravim ulogu profesora Boljevića u celoj priči koja je neizbrana. Htela sam da vas pitam da li možemo da očekujemo da će reakcija kod naših pacijenata na ovaj lek biti slična Rusima, jer negde smo mi slični narodi što se tiče genetike i ja mislim i verujem da će tako biti. U septembru u Las Vegasu dobili ste priznanje da će jedna nagrada Internacionalne akademije kardiovaskularnih nauka nositi vaše ime. Malo čas smo pomenuli da je u fokusu vašeg naučnog rada da su kardiovaskularne bolesti. Kako je do ovog priznanja? Pa to je u Las Vegasu obelodanjeno. A inače, ja sam dobio pismo... Vi ste imali neki nagoveštaj prije toga? Pismo sam dobio u martu mesecu od strane izvršnog odbora ovog udruženja da je odluka da se od ove godine, znači od 2025. godine, jedna nagrada i to za izvrsnost u kardiovaskularnim naukama, evropske sekcije te Internacionalne akademije kardiovaskularnih nauka, znači ona funkcioniše po kontinentalnim sekcijama kao što su severnoamerička, južnoamerička, evropska i indijska koje su trenutno najaktivnije. Nosi po meni, što je nevjerovatno priznanje zato što praktično vam daje neki legat za života koji obično dobijaju ljudi ili posthumno ili u nekoj, da kažem, ne čak ni poslednjoj fazi karijere za koju ja smatram da sam ja trenutno nekoj poslednjoj trećini svoje karijere, ali obično kad su već u penziji ili pred penzijom. Tako da je, dobio sam to pismo i na što sam vrlo ponosan, dobio sam jedno vrlo interesantno spletu okolnosti koje se dešava u našoj akademskoj zajednici u tom momentu, gde sam bio stigmatizovan s jedne druge strane na drugi način, a nećemo se o tome, ja se nadam da je to daleko iza nas. I to je prvi put dodeljeno, znači u Pragu ove godine, znači te dve nagrade. Uručene su prvo priznanje koje nose ime po meni i to je što je za mene takođe velika čast dvojici naučnika koji su realno višestruko bolji naučnici od mene. To su profesor Ricardo Gelpi, koji je trenutno rektor univerziteta u Buenos Airesu. To je možda i najveći univerzitet na svetu po broju studenta, ima 300.000 studenta. Znači, pa vi vidite šta to znači. Možda je Boston je najveći univerzitetski centar po broju studenta, ima ih 500.000, ali to nije samo Harvard univerzitet, ima ih i više. Ovde je najveći univerzitet na svetu.
I imate i drugi je Rodolfo Fischmeister, francuski naučnik, koji recimo duplo bolji H-indeks, više nego duplo bolji H-indeks, ko zna šta je to, zna o čemu pričam, od mene, koji je u signalnim sistemu u kardiovaskularnim naukama možda bi bio i kandidat za Nobelovu nagradu, tako da sam imamo tu to veliko zadovoljstvo i tremo, što bi se reklo, i čast da ima uručen nagradu pod ovim imenom. Naravno, to je potkrepljeno bilo i našim zajedničkim fotografijama i zajedničkom proslavom u Pragu i što se kaže, to je nešto što će mene živeti u nekom narednom periodu. Da li je to priznanje, pored toga kažete, izuzetno vam je čast, na neki način odgovornost, nosi sa sobom obavezu? Kako da ne, praktično. Znate kako, oni tako nešto, prvo, ceo jedan set priznanja. Evo sad neke nagoveštaj da bi ja trebao, u Indiji treba držim pozivno predavanje u februaru indijskoj sekciji, da bi opet trebao dobio neku nagradu. Ja lično dobio sam i u Las Vegasu nagradu koja nosi ime po Grantu Pearsu, koji je jedan od najvećih naučnika koji je radio na nutriciji i kardiovaskularnom zdravlju. Znači, to je za mene na prvom mestu obaveza za budućnost i naravno priznanje jeste, ali zato što ono kako oni prepoznaju te naučnike, jer u nauci kao i u sportu, kao i bilo čemu, ne postoje juče, ne postoje stare zasluge, postoje samo danas i sutra. Tako da je samo to obaveza se što više radi, a oni tu gledaju koga selektiraju za tako neku vrstu prepoznavanja, što bi se reklo, ili priznanja. To je znači na prvom mjestu, naravno, da ste u svojoj sferi nauke izuzetno značajni, odnosno imate značajne istraživanja. To je prva stvar. Drugo, da imate osjećaj da uradite nešto za širu društvenu zajednicu. Odnosno, na prvom mjestu se organizuju naučni skupovi gde će se promovisati prvo kardiovaskularna istraživanja i to udruženje. I na trećem mjestu jeste i da privučete mlade ljudi koji će raditi s vama. Ja tu imam tu privilegiju da imam jednu veliku grupu mladih istraživača koji radi na našem fakultetu, koja radi svakog dana vrlo vredno, ima ih skoro 30 i koji su posvećeni svemu tome i ja imam veliko zadovoljstvo što sam frontman te grupe i nadam se da ćemo se još družiti bar dok sam ja aktivan. Pomenuli smo, odnosno, vi ste i predsjednik ove evropske sekcije, da tako kažemo. Šta je vaš zadatak? Pa, otprilike, evo, ja sam sada dobio i drugi mandat. Kažete, Indija je najaktivnija, ali ste tako rekli? Pa, Indija je jedna najaktivnijih, trenutno je najveći broj, što je logično s obzirom na to da je, kako bih rekao, doživotni predsjednik ovog udruženja Naranžan Dala, koji je Indusa, inače radi u Winnipegu već preko 50 godina, ali moj zadatak, otprilike, kako sam ga ja shvatio i kako se to shvatilo u ovoj evropskoj sekciji, jeste da širim uticaj tog udruženja u cijeloj Evropi, a ne samo, on je otprilike bio fokusiran prethodnih 10 godina, malo više, na par zemalja. Mađarska dominantno, Slovačka, tu i tamo Češka, mi smo se uključili, onda smo mi uključili Republiku Srpsku i Rumuniju. To je bilo otprilike neka, ajde kažemo, srednja Evropa. Sad, znači, ja sam napravio neki plan kako to da uradimo. Naravno, održavanje toga je bilo, prve 3 godine je bilo zaista na nekom potrebnom nivou. Bila su 3 sjajna skupa, jedan u Temešvaru, jedan u Bratislavi i jedan u Pragu. Sljedeće godine, na insistiranje profesora Dale, on je zaista pokušavao da uključimo Hrvatsku posle mnogo borbe, jer oni ipak ne vole da su Srbi negdje dominantni, a mi smo tu, jel? Ipak smo uspeli preko jednog sjajnog kolege, profesora Gorana Krstačića, da uključimo Hrvatsku i sljedeće godine će taj miting biti u Zagrebu, a onda ja se iskreno u nekim sam pregovorima sa našim prijateljima iz Makedonije, Slovenije i Poljske da oni budu sljedeći, tako da polako, što se kaže, zaokružujemo tu priču. Ja se iskreno nadam da, ne za vreme mog mandata, naravno nije moguće, ali da će u nekom narednom periodu zaokružiti bar 20 tih zemalja koje će biti aktivno uključene i time ojačati udruženje i ojačati mrežu institucije koje će biti u to uključene. Šta to indirektno znači, a možda i direktno, to je da se ojačati mreža koja će moći da aplikuje za ozbiljne međunarodne projekte, jer svi ti ljudi koji su uključeni do sada, pogotovo preko Atlantika, su fenomenalni istraživači koji vode ozbiljne institucije, koji vode ozbiljne projekte. Znači, u toj nekoj kooperaciji, to je šansa za mlade ljude da odu negde, da se usavršavaju, da se vrate ovde, da prenesu ta znanje. Nadam se da će i odgovor naše šire društvene zajednice i države biti malo aktivniji po tom pitanju, jer smatram da oni zaslužuju pažnju. Ja lično ne, ali zaslužuju svu pažnju. I moram da vas pitam, vi se bavite kardiovaskularnim istraživanjima, istraženjem metabolizma, pomenuli ste imate tim od 30 mladih ljudi koji rade sa vama. Gde smo u svetu tih istraživanja mi
ovde na Zapadnom Balkanu, u Evropi? Pa mislim da smo, kako da kažem, recimo na ovom skupu u Pragu, koji je bio evropskog karaktera, najbrojnija delegacija sem Češke je bila naša. Što ukazuje na to gde smo. Znači, tu smo. Znači, obzirom na to koliko ulažemo, pogotovo kardiovaskularne istraživanja, mi smo Boeing. Razumete? A kad bi uložili malo više, bili bi Space Shuttle. Postoje li zemlje u regionu koji ulažu više od nas? Znate li to makar iz razmene informacije sa kolegama? Da, sigurno Slovenci, Hrvati, da, sigurno, da, Mađari, da ne pričam. To je Rumuniji, apsolutno. Tako da treba više ulagati u istraživanje, jer ako ne uložimo u bazične istraživanje, ja to upravo pokušavam da nagovesim, koliko ne uložimo u bazične istraživanja, ni ova klinička neće imati posebnu svrhu. Mi svi pričamo, recimo, opet se vraćam, preko 60% ljudi mortaliteta ukupnog su kardiovaskularne bolesti. Uglavnom se fokusiramo na takozvanu sekundarnu prevenciju. To jest, ako se desi neki infarkt ili šlog, pa posle toga šta se dešava? I u dijagnostiku, i u skupe procedure, i u hirurške intervencije, tako je. Šta bi bilo kad bi se ulagalo prvo, kažem, u ovakvu grupaciju, ne samo u moju, imate u Beogradu jednu fantastičnu grupaciju, u Nišu, u Novom Sadu i tako je. Znači, može to, u Banja Luci, Republike Srpske i tako je. Znači, imate fantastične ljudi koji na tome rade. Šta bi bilo se uloži u njih i u primarnu prevenciju koja, tipa da se vrše propagande, kampanje, tako je, skrenzi, laboratorijske, koja ne košta mnogo. Jedna kardiohirurška operacija košta toliko sigurno koliko košta ceo taj skrening u toku godine. Prema tome, sigurno bi i na prvom mestu bi, a jedan ljudski život košta više od svega toga, u svakom smislu. Prema tome, da spasimo jedan ljudski život, pa je to velika stvar. Jedan ljudski život više od onoga kada ne bismo radili primarnu prevenciju. Na tome treba raditi. I to treba favorizovati u budućnosti. Evo, vi se krećete u tim međunarodnim naučnim okvirima u okviru akademske zajednice. Kako komentarišete činjenicu da su se pojedini naučnici, istraživači iz Kragujevca našli na ovoj prestižnoj Stanford listi naučnika? Pa dobro, to je dugogodišnji rad svih nas koji smo na toj listi. Ja sam već 3. godinu na toj listi i tu je i s našeg fakulteta najveći broj na univerzitetu, ali to su ljudi koji godinama rade i ovi sa fakulteta inženjerskih nauka, PMF-a, s našeg fakulteta, to su ljudi koji godinama ulažu to, jer oni zaista, to je vrlo objektivna lista koja pokazuje, kako bih rekao, nije samo u pitanju kvantitet vašeg istraživanja, nego i kvalitet, odnosno koliko su ta vaša istraživanja primećena od strane drugih naučnika, a to se meri kroz citiranost tih radova. Znači, nije samo, pazite, to je jedan zakon dijalektike, ko razume, shvatit će, znači, kvantitet i kvalitet prelazi jedan od drugi. Prema tome daju jedan drugi, tako da, teći zakon dijalektike, jel? Sad je moja mama bila ponosna na mene, tako da, naučio sam to kao mali, jel? Uglavnom, na tome treba raditi, zato što kada se to zakotrlja, onda se to uvećava. Ja gledam, pratim, ajde da kažem, ne na dnevnom nivou, ali na nedeljnom nivou i dobijem izveštaje od određenih mreža svojih citiranosti i to je geometrijska progresija. Opet uvijek volim da naglasim, to nije moja zasluga, to je zasluga celog tema. I recite mi, kada se već jednom neko nađe na toj listi od naučnika, jer nakon toga sve jednostavnije za svaki naredni put ili je proces iznova zahteva dosta rada, dosta istraživanja? Kao što sam rekao, u sportu i u nauci i u bilo čemu u životu nema starih zasluga. I u politici u krajnjem slučaju. Znači, nema starih zasluga. Znači, ukoliko niste uvek novi i ukoliko uvek ne pratite nove trendove i ako ne radite više nego prethodno, nestaćete. Jednostavno je tako. Što se tiče Fakulteta medicinskih nauka, na kome ste redovni profesor, ove godine ponovo na Šangajskog listi, sad nova oblast, javno zdravlje, do sada je to bila klinička medicina. Pa dobro, znate šta, sad to treba raditi jednu posebnu analitiku svega toga. Ja sam siguran da mi, kada bi postala kategorija bazične medicine, bi tu bili još bolji. Bi tu bili i možda i među najboljima u Evropi, što se toga tiče, jer tu se mnogo ulagalo u prethodnom periodu i ljudi koji su bili premeni u rukovodstvu i naša ekipa mnogo se bazila na tome, u krajnjem slučaju zato što su i dekani bili bazičari, tako da prepoznali smo kako se zove značaj toga. Naravno, i svih drugih grana, uračunavajući javno zdravlje koje je naravno finale cele priče, kao i klinička medicina. Znači imate javno zdravstveni, kad kažete javno zdravstveni problem, nešto javno zdravstveni problem. Ta sinergija mora da postoji. U konkretno mislim da ako gledamo sanitometrijski,
za ovaj iskorak u javnom zdravlju u ovom momentu lično mislim da su najzasluženiji profesor Mihajlo Jakovljević i profesorka Milena Ilić, koji su u tom delu, profesor Mihajlo Jakovljević iz oblasti nekog globalnog zdravlja, a profesorka Milena Ilić iz oblasti epidemiologije, imali fantastične publikacije u prethodnom periodu, zbog toga što znam kako se meri sve to. I naravno svi oni koji su tretirani na taj način. Uglavnom su to, oni u principu uglavnom svrte oko istih tih radova, znači uglavnom su to, većinom su dominantni su isti ljudi koji se bave tom naukom. Ja uvijek volim da kažem, kad bi se pokrenuli još 10% ljudi na fakultetu, to bi, mi bi možda bili među prvih 100. Ali, to je sve stvar, što se kaže, karaktera. Ja jednostavno i to sam preneo i svojim saradnicima, ja sam primio taj virus naučno-istraživačkog rada kao mali i posle toga, zahvaljujući profesoru Kostiću, pokojnom profesoru Kostiću, koji je najveći naučnik koji je ikad radio u ovoj zemlji, kao mladi asistent, tako da sam se potrudio da to nesebično prenese njima. Tako da to morate imati u sebi. To ne može, nikakve motivi u smislu napredovanja, ne da Bože novca, to nema blage veze s novcem, znači to ne postoji. Znači jednostavno, za svega toga to nije pravi motiv. Jedini pravi motiv je strast. A to je, ja mislim, to prisutno. I to postoji na ovom fakultetu, postoji, neguje se ta strast prema nauci. Čime se trenutno bavite? Pa ja sam otprilike manje od 3 nedelje imali smo jedan laboratorijski sastanak, to naša grupacija koja radi. Iznali su jedan vrlo ambiciozan plan šta planiraju za 2026. godinu. To naravno treba neko malo i da isfinansira, vidjet ćemo kako ćemo to da uradimo, ali u krajnjem slučaju to nije bitno, bitno je opet pratiti se na to novac, oprema, prostorije su najmanje bitni, mislim, nisu toliko bitni koliko su bitni ljudi. Najbitniji kamen, i to uvijek naglašavam, najbitniji kamen u svakoj građevini su ljudi. Jer u krajnjem slučaju ljudi su napravili i zgrade, ljudi su napravili i opremu, znači oni će uraditi to. A sad, naravno, treba neko nađe novac. Ako neko prvo prepoznaje da je to bitno, to je vrlo bitno, i drugo, ako ima menadžersku sposobnost, tako nađe. Ja ću se potruditi u skladu sa svojim mogućnostima da omogućim tim ljudima da rade, jer smatram da su oni zlato, ne samo Kragujevice i Fakulteta medicinskih nauka, nego i generalno naše naučne zajednice uopšte. Ali dok ste bili na čelu Fakulteta medicinskih nauka, imali ste te organizacione sposobnosti? Zaista su bile izražene? Pa dobro, ja vam to, jedan prilikom je profesor Baskić, uvijek se zove, rekao, kaže, kad se setim, ti si kao mali, uvijek nešto organizovao. Mislim što se kaže, od toga ko će igra fudbal ispred zgrade, pa s kim, pa onda, pa nadalje. Jednostavno, to mi je nekako jedna od karakteristika moje ličnosti i moje karijere, da sam uvijek bio u nekim pričama kako na fakultetu, tako i van njega. Pa sad je to, ja sam 20 i nešto godina bio jedan od, i sad pomažem Društvu fiziologa Srbije da bude od jednog mrtvog udruženja, zahvaljujući aktivnosti profesora Dragana Đurića, mog dugogodišnjeg prijatelja i saradnika, i mene dođe jedno respektabilno svetsko udruženje. Znači, to smo uradili bez para, bez podrške. Bez ikakve podrške. Malo Ministarstvo nauke nešto pomogne, ali smo bili nas dvojica. Znači, te priče da ne može jedan čovjek nešto promeniti, to nije natačno. Prema tome kažem, pare nisu, novac nije nebitan, ali nije imperativan. Sad, znači, jednostavno, meni je to, sad sam dobio te zadatke na evropskom i svetskom nivou da to radim, i ja ću se truditi da to radim najbolje što mogu, i trudit ću se da onima koji su zainteresovani da rade sa mnom i da rade nauku sa mnom, pomognem da to ostvare na najbolji mogući način. Na svu sreću ima ih, i njihov entuzijazam, bez obzira na neke razne turbulentne situacije, ne prestaje. To je za svako poštovanje. I možda za kraj večerašnjeg razgovora, tim istim mladim ljudima, naučnicima, istraživačima, bilo bi od izuzetne koristi da centri izvrsnosti konačno počnu sa radom. Imate li vi bilo kakvu informaciju u ovom trenutku? Hoće li biti uskoro otvaranja? Ja nemam informaciju da će biti, mislim da se ovo što se desilo sad, što je tragično, da kažem, građevinski kiks koji se desio pre nepune 2 nedelje, otežava situaciju, i tu je sad potrebno milion stvari, novi projekat izgradnje te saobraćaja. Drugo, da taj koji je napravio tu štetu to sanira i da se to sve sredi. To nije, znam sigurno da u administrativnom smislu nije lak put. Nažalost, mislim da je za to
Nekako je sve to išlo mnogo teško od samog starta. Delovalo je u nekom momentu kada se poklopile povoljne kockice i kada je to trebalo da se... Našli su se određeni ljudi na određenim mestima koji su imali neku zajedničku energiju. I na fakultetu, i u rektoratu, i u ministarstvu, prvo prosvete, veliko ministarstvo prosvete i nauke, a zatim prvo mesto mislim na ministra Ružića, a zatim i na ministarku Begović. Znači, oni su hteli to da završi. Nisam siguran da ta energija postoji. Na prvo mesto mislim na ove koji treba da daju odluku, a to su oni koji su na vrhu. Mislim da im to nije trenutno u fokusu. Mislim da taj fokus je u tom momentu bio pre par godina, to nije dovršeno do kraja, jer je bilo je niz objektivnih, a i subjektivnih okolnosti. Objektivnih okolnosti da je procena bila u momentu kad je počeo s tim projektom da će sve koštati nekih 11 miliona, pa se na kraju ispostavilo da će 11 miliona koštati samo zgrada, znači bez opreme. Onda oprema je strahovito poskupila. Videlo se nekim proračunima kad smo svi mi koji smo zainteresovani da ti centri žive, znači to su na prvom mestu bazični istraživači iz Fakulteta medicinskih nauka i Instituta za informacijne tehnologije, videlo se ta oprema ne košta 4 miliona koliko je predviđeno, nego 10 miliona. Ali može li, da li to i sada i dalje ide? Mislim, cene verovatno neminovno rastu. Te cene verovatno skaču i to treba držati, to treba raditi na, što bi se reklo, treba pratiti situaciju i treba vršiti konstantan pritisak na to. Ja nisam taj koji sad trenutno sam u poziciji tako nešto radim, nije u mojoj zoni odgovornosti, tako da je bilo vrlo neodgovorno da dajem bilo kakve izjave i sa strane Fakulteta medicinske nauke nisam taj koji to odlučuje, ni u ministarstvu, tako da oni koji treba to je pitanje za ljude koji su na tim pozicijama, znači za rukovodstvo Fakulteta medicinske nauke, rukovodstvo Univerziteta u Kragujevcu i Ministarstvo nauke. Planovi za narednu godinu, nagovestili ste nam nešto vezano za ove međunarodne, da kažemo, aktivnosti, vezano za vaš tim ovde? Da, moj tim treba da bude prisutan na 3 vrlo bitna skupa, to su u Indiji, znači u New Delhi u februaru, u Louisvilleu u Americi u početkom septembra i najviše nas u Zagrebu u oktobru sledeće godine. Uz to, kažem vam, jedan vrlo ambiciozan plan projekata, vidjet ćemo kako ćemo nađemo novac, ali naći ćemo ga. Hvala vam puno na večerašnjem razgovoru. Hvala vam. Uvek za vas i vaše gledalce i svima želim nastupajuće božićne i novogodišnje praznike da ih provedu u miru, sreći i svojim porodicama. Još jednom hvala. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Ostanite uz program televizije Kragujevac. Do gledanja, svako dobro i prijatno večer.